Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo zadatak iz primene sličnosti na pravougli trougao. Potrebno je da nađemo površinu i obim pravouglog trougla ABC. Ako imamo da mu je jednaka teta dužina 4 decimetra, a hipotenuzina visina HC 2,4 decimetra. Dakle, nacrtamo jedan pravougli trougao ABC, imamo pravougao kod temena C, imamo hipotenuzinu visinu HC, ona je po tekstu zadatka 2,4 decimetra, ili ako bismo to prebacivali u centimetre, to bi bilo 24 centimetra, ovo je neka tačka D, i imamo ovde katete A i B. Kaže, jedna katete dužine 4 decimetra, možemo da uzmemo da je, na primjer, to A, dakle, A je 4 decimetra, odnosno 40 centimetra. Ovde imamo cela dužina, duži AB je malo C, a ovi delovi AD je malo Q i DB je malo P. Ako želimo da nađemo obim ovog trougla, a takođe i površinu, potrebno je da nađemo kolike su dužine ovih stranica. Dakle, ja mogu da koristim ove formule ovde kako bih našao dužine stranica B i C, a kasnije kako bih našao i površinu. Dakle, mi od podataka imamo da je HC 24 cm, imamo da je A jednako 40 cm. Sad ako bacimo pogled, da vidimo da li ovdje imamo neku formulu gde figuriše HC i A, nažalost nemamo, ali možemo da posmatramo neki trougao, recimo posmatramo ovaj trougao ovde, taj trougao je pravougli, pa možemo da primenimo Pitagorinu teoremu nad njim. Ovo 40 cm, ta stranica BC, će biti hipotenuza, dakle bit će da je BC na kvadrat jednako, ovo je HC na kvadrat, dakle bit će HC na kvadrat plus DB na kvadrat. Odnosno BC na kvadrat je 40 na kvadrat, treba da bude jednako HC na kvadrat je 24 na kvadrat plus ovo DB je nepoznato, a to je zapravo P, odnosno P na kvadrat. Dakle, P na kvadrat će biti jednako 40 na kvadrat minus 24 na kvadrat. Ja ću ovo da rešim kao razliku kvadrata. Dakle, to će biti 40 minus 24, što množi 40 plus 24. P na kvadrat će biti jednako 40 minus 24 je 16 puta 40 plus 24 je 64, a samo P će biti jednako koren iz toga, znači koren iz 16 puta 64, P je jednako koren iz 16 je 4, koren iz 64 je 8, dakle P će biti jednako 32 cm, dakle dobili smo da je ovo P jednako 32 cm. Sada od podataka imamo HC, imamo A i imamo P. Gledamo da li u nekoj od ovih formula imamo ta dva pomenuta podatka, bilo koja od ova ponuđena tri. Imamo čak u ovoj prvoj formuli, znači imamo koliko nam je HC i imamo koliko nam je P. Iz toga možemo da nađemo koliko je Q. Znači koristimo formulu da je HC na kvadrat jednako P puta Q. HC na kvadrat, HC je 24, znači to će biti 24 na kvadrat, da je jednako P, P je 32 puta Q. Odnosno, Q će biti jednako 24 na kvadrat podeljeno sa 32, ili možemo napišemo kroz 32. Q je jednako 24 na kvadrat je 24 puta 24, pa kroz 32. Možemo skratimo 24 i 32 sa 8, 32 kad podelimo sa 8 to je 4, 24 kad podelimo sa 8 to je 3 i možemo ovu 24 i 4 da podelimo sa 4, 4 podeljeno sa 4 je 1, 24 podeljeno sa 4 je 6, znači ostane nam 3 puta 6 i dobit ćemo da je Q jednako 18 cm. To je novi podatak koji smo dobili. Na osnovu toga što znamo koliko nam je sada P i koliko je Q, možemo da dobijemo koliko je C, pošto je C jednako P plus Q, dakle C će biti jednako 32 plus 18, C će biti jednako 50 cm. Sad kad smo našli C i imamo ovde ovo A, možemo da iskoristimo Pitagorinu teoremu pa da nađemo koliko je B. Znači koristimo Pitagorinu teoremu, C na kvadrat jednako A na kvadrat plus B na kvadrat, odnosno 50 na kvadrat jednako 40 na kvadrat plus B na kvadrat,
imat ćemo dB na kvadrat jednako 50 na kvadrat minus 40 na kvadrat. Primenjamo formulu za razliku kvadrata, znači to će biti 50 minus 40, što množi 50 plus 40, dakle b na kvadrat će biti jednako 50 minus 40 je 10 puta 50 plus 40, to je 90. Dakle, imat ćemo da je b na kvadrat jednako 900, b će biti jednako korenu iz 900, a mi znamo da je koren iz 930, jer je koren iz 93, dakle b će biti jednako 30 cm i samim tim smo dobili koliko je a, koliko je b, koliko je c. Možemo da nađemo obim trougla, dakle obim trougla je jednak a plus b plus c. Obim trougla će biti jednak a nam je 40, b nam je 30 i c nam je 50, dakle obim trougla će biti 120 cm. A površinu možemo da nađemo na dva načina, možemo nađemo pomoću formule a puta b kroz 2 ili možemo nađemo po formuli c puta hc kroz 2, sve jedno. Ajde, ja ću kao c puta hc, dakle c nam je 50 puta hc nam je 24 kroz 2, skratimo 24, 2 sa 2, ovde će biti 1, ovde 2, dakle površina će biti, pardon, ovde će biti 12, p će biti jednako 50 puta 12, p će biti jednako 600 cm kvadratnih. I time smo dobili sve što je bilo traženo u ovom zadatku i obim i površinu. Naravno, vi ste mogli ovde da nalazite recimo različite ove dužine na neke druge načine koristeći ove neke druge formule. Recimo ovo b kad je bilo nepoznato, mogli ste da nađete kao p puta c, nije bilo potrebe, možda se radi Pitagorina teorema, sve jedno je. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.